Potraga za telom ubijene Danke Ilić ušla je u 13. dan, a policija nastavlja da pretražuje Banjsko Polje i okolna sela, ali nažalost, većih pomaka još uvek nema. U nastavku vam otkrivamo koje tragove su do sada pronašli istražitelji i šta su roditelji poslednje izjavili za javnost u vezi potrage za telom ubijene devojčice, stoga ostanite s nama do kraja. Kako se nezvanično saznaje, do sada je izveštačeno 400 tragova koji su pronađeni u službenom vozilu javnog komunalnog preduzeća Vodovod za koje se sumnja da su Dejan Dragijević i Srđan Janković koristili prilikom izvršenja krivičnog dela. Prema nezvaničnim informacijama, u narednim danima će biti izveštačeno još tragova iz automobila. Izuzeto je preko 500 tragova iz unutrašnjosti službenog automobila, 400 je već veštačeno, a još 100 bi trebalo da bude narednim danima. Takođe, veštačeni su i tragovi sa spoljašnje strane automobila, navodi izvor. U toku istrage za ubistvo dvogodišnje devojčice Danke Ilić koju sprovodi Više javno tužilaštvo u Zaječaru danas je saslušana Svetlana, majka osumnjičenog Dejana Dragijevića i supruga Radoslava Dragijevića osumnjičenog za pomaganje pri skrivanju tela devojčice. Svetlana je iskoristila svoje zakonsko pravo da ne svedoči u tužilaštvu, kao najbliži srodnik osumnjičenih. Nakon Svetlane, u tužilaštvu su danas saslušana još 2 svedoka, dok je za sutra u tužilaštvo pozvano još svedoka. Miloš, otac stradale devojčice, je bio na poslu u vreme nestanka ćerke, a objasnio je kako su nastale poslednje Dankine fotografije neposredno pred njen nestanak. Ivana mi se uvek javljala gde ide, kao i kada stigne sa decom tamo gde je krenula. Slikala je Danku i Lazu tada i poslala mi slike sa tog placa. To je istina, samo ih je meni poslala. Bio sam na terenu, postavljao instalacije po selu Slatina kada me je Ivana pozvala. Vrištala je na telefon koliko je plakala i rekla je: Miloše, nema mi Danke. Krenuo sam sa kolegom istog trenutka i jurio ka njoj. Stigao sam pre policije koju je Ivana zvala čim je videla da deteta nema. Ne dao Bog nikome takvu i toliku bol. Od ovog se ne oporavlja. Moja agonija je počela od trenutka kad je iz dvorišta Danka nestala, rekao je otac Miloš. Prema priznanju Dragijevića datom u tužilaštvu, oni su devojčicu udarili službenim automobilom, zadavili je, a telo bacili na divlju deponiju na Starobanjskom putu, odakle ju je, 2 dana kasnije, Dejan zajedno sa ocem i sada pokojnim bratom Daliborom izmestio na drugu, za sada nepoznatu lokaciju. Inače, osumnjičeni Dalibor Dragijević, za kog se verovalo da je bratu pomogao da sakrije telo ubijene devojčice, preminuo je nakon što je priveden u policijsku upravu Bor.